ja sam tebi rekla, uzmi jedan i pol. Nemoj da lažeš. Ne, nisam ti to rekla. Ne, nisam ti to rekla. Nemoj da lažeš. Pitaj, da, da. Dečko, nemoj da lažeš. Pužića. Oko pužića, brate. Svi uzimaju... Ne, u ponedeljak i godinu sad. Evo, da se sabom ne delim hranu, jer mi nemamo, više nemamo šta da jedemo zbog tebe. Znači, nisam ti rekla da uzmeš. Nemoj da lažeš. Svi uti imam, bre. Uzeo i danas jedan hleb, zato što nemaš šta da jedem. Kao što ti tovariš meni. I moju suku je pojao. Ma kakav pečenje. Mnogo si bezobrazan, znači meni ništa nije ostalo, jeli? Da se dereš, ja tebe. Boli me kura. Meni ništa nije ostalo, meni ništa nije ostalo. Ja životu. Naravno da sam i dala. A ko je tebi rekao? Ti si mi rekla imaš jedan. Ti si pojao jedan i po, jel ti nije dosta jedan i po hleb? Jel ti nije dosta jedan i po hleb? Ma beži bre. E, sad za ovo, skloni mi se, skloni mi se, skloni mi se. Ja sam sve. Skloni mi se, pusti me odmah. Koga će onda gura? Koga će onda gura? Da mu jebem ja mamu. Baš je gura bez veze. Šta je bilo? Gorla je mnogo. Što je diraš? Ne diraš. Ona je djevojka. Upravio je hleb. Pojela sve što sam imala. Ne, imali smo dva hleba. Rekla je jedno tebi, jedno meni. Jed, nisam to rekla, zato što laže. Da, koliko nama daš te hleba? Laže. Dobro, sad se smiraš. Miljane, laže. Ne, pojma. Zato što laže. O Bože. Daš te hleba. Zato što laže, samo zato što laže. Nego sam mrtav. Neću s Pavom kod njega. A dezo, Miljane, ne daš te hleba. Pusti me, koga je gurno? Na bagaće ga, pusti. Koga će ga gurno? Pa da udari Bože su na... Koga će ga gurno? Ne udari nešto, da se realni, bre. Ajde, šta će se svi odjednom došli? Gotova emisija. Šta je naša prebuđenja? Aaaa, kurac, ne dotiče, opet radiš pagu. Ne sme da guraš. Šta kaže, brate? Ne sme nikog da guraš. Ti pivo, e, ti pivo jao, brate. Izbaci mu po strinju, Anđela, odmah. Kaži da ona sam. Ko bi nije li, aj gurni mi još jedan. Kome ću da umiš ruku? Ne, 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 skoči na njega. Jebim li ti matku? Jedna tebi i mamu i tatu. E, sad ću dobiš po kuću. Bole, ne bole. Ne, gori je bez bole. Pusti me, pusti me da ga ubijem! Eto! A pusti je. Nemamo bez ubijenja. Pusti me, pusti me, ej! Aj, pusti je, ljubo! Anđela, ljudi! Anđela, ljudi rade svoj posao, nemoj tako... Ne sjela samo... Kako je puklo? A sad se Božo odaziva, na honorare se odaziva. Božo, uvek praviš problema kad ovaj čovjek dođe, nije u redu. Koga se da gurdara? Zato što lažiš, ti jajaj si zaokala. A šta je bilo, jebote? Kako da se mi smijemo? Pa ne mogu da plaćem na ovo. A šta da plaćem, tri šamara ti zveknula, jebote? A šta da udarim, šta da... Ne, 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 ne. Laže, razumeš? Ni slučajno, Božo. Pa da laže, po crvenjoj muši od laži. A zato što laže? Onem ti se rekao, rekla mi Anđela. Laže, razumeš, ja ne lažem, ne, ali ja znam. A što si onda, što smo onda jeli onaj sir i ono sve zajedno? A zato što? Šta što, šta što? Ako, a ne, moje delimo, ako je sad ne? Anđela, on je... Majke mi, Benko. Anđela, on je shvatio kako sve može... Ja vam se kunam da lažem, ja vam se kunam da lažem. Pa znam da lažem. Ja sam rekla, neci da kadu njihov hleb, a nite i on. Ja ne da ga diram.